Dobar dan svima i dobrodošli na drugu tribinu Centra za savjetovanje studenata i karijerno vođenje. Kao što znate, verovatno, centar funkcioniše od juna meseca 2012. godine uz pomoć, aktivnu pomoć Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu, ambasade Sjedinjenih američkih država u Beogradu, američkog kutka i Centra za razvoj karijere Univerziteta u Kragujevcu. Na početku bih htjela da vam predstavim naše današnje goste i da kažem da je došlo do male izmene u odnosu na originalnu postavu gostiju. Koleginica Dragana Mladenović je nažalost u posljednjem trenutku morala da otkaže zbog zdravstvenih razloga, ali to ni na koji način nije ugrozilo održavanje današnje tribine, zato što mi imamo dva nova gosta, izuzetno kvalitetna, tako da mislim da nismo u minusu, naprotiv, u plusu smo danas, što se strukture gostiju tiče. Na početku bih htjela da predstavim našu uvaženu dekanku, profesor dr. Verica Babić je danas prihvatila da nam bude gost na ovoj tribini u jednoj pomalo neobičnoj ulozi. Dakle, mi smo profesorku zamolili da na trenutak zaboravi da je profesor, nego da nam kaže nešto više o tome kako je biti top menadžer, odnosno kako izgleda voditi fakultet, jer je fakultet jedan kompleksan sistem, mnogo više od zbira nastavnika i saradnika, tako da će profesorka danas između ostalog i o tome nešto više reći, a pretpostavljam da niste imali priliku do sada o tome da čujete puno toga. Naš gost, kome želimo posebnu dobrodošlicu, je Vladimir Maksimović, možemo da kažemo naš student koji je pre nekoliko dana odbranio master tezu upravo u oblasti upravljanja ljudskim resursima. Vladimir je imao prilike da boravi na stručnom usavršavanju u Norveškoj i on će nam delimično preneti svoje iskustva vezana za taj boravak. Na kraju, ali ne i najmanje važan, naš dragi kolega, magistar Marko Slavković, vi kolegu znate kao asistenta, jel tako, na nekim predmetima ovdje na fakultetu, međutim, on je također danas u jednoj specifičnoj ulozi zato što posjeduje bogato praktično znanje i iskustvo, dakle, stalno je u kontaktu sa poslodavcima, između ostalog, to je i predmet njegovog naučno-istraživačkog rada. Marko će nam govoriti o tome šta je do sada istražio i šta to zapravo poslodavci danas rade i kako biraju kadrove na tržištu. Kao što znate, tema tribine je moja karijera, moja stvar. Mi smo smatrali da je ovo veoma aktualno pitanje, posebno za vas koji ste diplomirali, dakle, na koji način izaći na tržište rada i kako najbolje pristupiti procesu traganja za radnim mestom koje će zadovoljiti i vaše znanje, a i vaše ambicije. Ja ću danas postaviti nekoliko pitanja o kojima ćemo diskutovati, ali vi u svakom trenutku možete slobodno da se priključite, sve što vam nije jasno, možete da pitate ili da date svoj komentar, tako da ovo shvatite kao jednu otvorenu debatu. I evo na početku, mi smo skoro imali prilike da pročitamo u štampi da je strategijom visokog obrazovanja do 2020. godine predviđeno da otprilike petina našeg stanovništva treba da stekne diplomu fakulteta. Mi svakako znamo da smo mi danas daleko od tog cilja, ali uprkos tome situacija na tržištu rada veoma komplikovana. Dakle, danas je možda teže nego ikada pronaći radno mesto. Danas diploma više ne garantuje zaposlenje. Tako da je u tom smislu moje prvo pitanje za naše goste, kako bi prokomentarisali situaciju na tržištu rada, na koji način smatraju da poslodavci selektiraju kadrove, odnosno u kom stepenu postoji možda razlika između kadrova koji dolaze sa privatnih i državnih univerziteta. Mi svi znamo da je kod nas na fakultetu ovo pitanje posebno aktualno posljednjih dana, tako da možda ne bi bilo loše, dakle, da započnemo tribinu sa ovim pitanjem. Ja, ako mogu da zamolim najpre profesorku Babić da nam da svoj stav o tome kako ona vidi, dakle, situaciju na tržištu rada danas i izazove sa kojima se susreću naši studenti. Da, zahvaljujem se. Evo, kako je Jelena rekla u uvodu, znači, mene posmatrujte danas kao nekoga ko ulozi dekana, predstavlja top menadžera stanovišta jedne visokoškolske institucije.
koja je vrlo specifična, na kojoj je zaposleno 80 nastavnika, 42 nastavnih radnika i gdje studira negdje oko 4.500 studenata. Visokoškolske institucije po prirodi stvari pre svega se zasnivaju na naučno-istraživačkom radu, a onda i na nastavno-obrazovnom radu. I sigurno da je jedan od naših osnovnih, jel tako, tih core activities, jel tako, u tom delu da nađemo najtalentovanije kadrove, odnosno da vodimo borbu na tržištu da tražimo te talentovane ljude. Kako to izgleda sa stanovišta visokoškolske institucije u svetu i sa stanovišta visokoškolske institucije u Srbiji? To je ono što vas muči verovatno i kada pristupate ovom našem tržištu rada. S jedne strane, vi ste negde tamo došli do saznanja kako je to u svetu, a s druge strane suočeni ste sa problemima traženja posla ovde u Srbiji. Iste te probleme imam i ja. Naime, mi imamo ovaj deo koji se tiče nastave, gde tako rekrutujemo one koji su najbolji studenti, koji su pokazali interesovanje za određenu oblast naučnog istraživanja i tu rekrutujemo mladi kadar koji se kasnije usavršava i treba da zadovolji određene kriterijume da bi mogao da napreduje. Ne znam da li znate da kod nas nema, znači ugovor o radu naš koji se zasniva ovde nije na neodređeno vreme sve dok se ne dođe do zvanja redovni profesor. Znači jedino redovni profesori imaju ugovore u radu koji su na neodređeno vreme. Svi ostali, kada se radi o saradnicima, oni su na godinu dana vezani ugovorom sa produžetkom, mogućnosti produžetka još godinu dana. Kada se radi o asistentima, oni su na 3 godine angažovani sa mogućnošću produžavanja još 2 puta po 3 godine. I kada se radi o nastavničkim zvanjima, a to je od docenta, znači oni imaju na 5 godina, pa posle 5 godina opet moraju da imaju reizbor i ili su stekli uslove da se unaprede u više zvanje ili ostaju u tom zvanju. To se isto odnosi na vanredne profesore, znači kod njih je to uvek preispitivanje posle svakih 5 godina. Normalno, ovdje ne postoji jasno tržište rada, kao što ne postoji u mnogim oblastima tržište rada. Šta to znači? Pa ta mobilnost unutar univerzitetske zajednice, akademske zajednice, nije dovoljno dobra. I to bukvalno znači kad jednom uđete na univerzitet, na fakultet neki, da po pravilu ostajete tu i pored ovih svih preispitivanja koje imate, vi u stvari, ako zadovoljite to, ostajete sa, kako vam to objasnim, sa jednim prioritetom koji vam daju oni koji vas biraju, a bira uvek neka stručna komisija, u odnosu na eventualno nekog kandidata koji vam se pojavi kao konkurencija, jer je konkurs otvoren, i postoji mogućnost da se prijavi i oni drugi koji su magistrirali, doktorirali u međuvremenu, ali negdje se daje prednost kandidatu koji je već bio u nastavnom i obrazovnom i naučno-istraživačkom procesu te institucije. To onemogućava izbor najboljih mogućih kadrova u svakom trenutku. Znači, ono što sam ja videla u svetu kada sam radila na fakultetu je da kod njih izbor, kada se raspiše konkurs za nastavnika, na primjer, on se objavi u Financial Timesu. I ceo svet bukvalno može da konkuriše za to mesto. I izbor ide vrlo ozbiljno, jer je uključeno dosta ljudi, ne samo 3 nekih ljudi, članova komisije, već je uključeno i rukovodstvo fakulteta i ti profesori koji procenjuju stručne kompetencije kandidata. I to ide u više iteracija intervjua, dokle da, na primjer, birali su profesora za operaciona istraživanja u neko vreme kada sam ja to mogla da posmatram, kako izgleda. 5 kandidata je bilo u najužoj onoj selekciji. Onda su oni svi pojedinačno imali raspored kada dolaze na taj univerzitet, pošto su bili iz različitih država. Tačno se znalo ko će da ih dočeka na aerodromu, ko će da ih vodite večeri na večeru, ko će sutra dan da ih dovede do fakulteta, na koji način će oni da održe to pristupno predavanje pred studentima, na koji način će da održe jedno predavanje pred kolegama na katedri gde prezentiraju u stvari najnovija svoja istraživanja i rezultate istraživanja,
do toga hoće da im pravi društvo na ručku, na večeri, da ih proprati u raznim situacijama, znači ne samo onim strogo stručnim. Na kraju, svi ljudi koji su bili u kontaktu, a to je najmanje 10 ljudi, daju svoje izveštaje i mišljenje o tih 5 kandidata i onda se tek bira jedan kandidat. Hoću da vam kažem šta znači kad je to tržište potpuno otvoreno, kad vi zaista imate mogućnost izbora i onda normalno tražite najintelektovanije i najkvalitetnije kandidate. Ovde kod nas taj proces nije još uvijek došao do te faze. Ne kažem da ne postoje situacije u praksi da nekad neko može da konkuriše i da ne, zato što nije ispunio kriterijum, ne bude izabran, hipotetički postoji, ali se još uvijek vrlo retko dešava. Zato neki kažu za Srbiju da se u Srbiji mnogo toga promenilo zaista od 2000. godine na ovamo, ali se najmanje promenio univerzitet u suštini. To je jedan aspekt problema kada govorimo o zapošljavanju nastavnika i saradnika. Kada govorimo o zapošljavanju administracije koja radi na fakultetu, tu nam je još teži slučaj. Zato što tu oni ulaze na fakultet i kada potpišu ugovor o radu, oni su po pravilu onda za stalno primljeni i zakon o radnim odnosima je tako rigorozan da vezuje ruke poslodavcu, u stvari, zbog toga vi teško možete da nađete posao, vezuje ruke u tom smislu da štiti strašno zaposlenog i da zaposleni vrlo teško može da dobije otkaz ugovora o radu. To je veliki problem. Zato mi imamo zaposlene, među zaposlenima one koji ne žele da rade i nisu sposobni da rade, nisu motivisani. A da vi nemate mnogo toga kao meru koju možete da kaznite takvo ponašanje, da posebno date taj otkaz ugovora o radu, a da primite ljude za koje znate da postoje na tržištu rada, koji su talentovani. Generalno, Srbija ima kvalifikacionu strukturu nezaposlenih mnogo bolju nego kvalifikacionu strukturu zaposlenih ljudi. I to je kod nas veliki problem. Jedino možda privatnici, ali čak ni oni nemaju to neko pravo, da tek tako kažu i daju nekom otkaz ugovora o radu. Upravo u četvrtak imam učešće na jednom okruglom stolu, gde su sve nemačke kompanije me pozvale da razgovaramo o sličnom problemu, kako obrazovne institucije da sarađuju sa tržištem rada i kako da se uspostavi što bolje zapošljavanje upravo talentovanih, obrazovanih ljudi, jer i oni se suočavaju sa istim tim problemima u Srbiji. Normalno, to je sad nešto što je institucionalni okvir u kome mi postojimo i živimo i te prepreke će se rešavati, ja mislim, koliko vidim da su velike diskusije o tome, da mora da dođe do promene u zakonu o radu, radnim odnosima, ako sad što sam zove, ne znam, stalo se menjaju te formulacije, da bismo jednostavno mogli da zaista imamo tržište rada, gde će onaj ko dobro radi ostati i imati povoljnosti, onaj ko je neradnik moće da dobije otkaz. Zato ja kad slušam političare kako obećavaju niko neće ostati bez posla, to je prosto jedna demagoška fraza. Zašto niko da ne ostane bez posla? Neko ostanu bez posla oni koji ne mogu da rade i ne mogu da zadovolje tako te uslove koji se traže od tog radnog mjesta. A nekada oni nek se zaposle, oni koji čekaju na posao i nemaju prilike da se pokažu. Ima jedan veliki paradoks kod zapošljavanja mladih ljudi, dodatno, mislim, ja bi najradije da mogu kao dekan fakulteta, znači, sada u administraciji imala 10 ljudi, visoko obrazovanih, koji znaju jezike, koji su možda završili master studije ili su upisali master studije, jer bi s takvom administracijom koja daje podršku, koja je servis, tako, i naučno istraživačkom i obrazovnom procesu fakultet mogao da krene velikim koracima napred, ali nemam te mogućnosti. Vi kad tražite posao kod poslodavaca, uvijek je problem što nemate radno iskustvo. Tako. Kaže, nemate posao zato što nemate odgovarajuće znanje i veštine. A zašto nemate to znanje i veštine? Zato što niste radili pa nemate radno iskustvo. A visoko obrazovne institucije vam ne daju dovoljno tih praktičnih znanja. I to je jedan začarani krug u kome se vodite. Tako da, to su specifičnosti današnjeg tržišta rada. Tu nije lako ni poslodavcima, jer ih ograničavaju, kažu, zakonska rješenja, a nije lako posebno mladim ljudima koji nemaju prilike da uđu, da dobiju posao, gdje ne postoji tržište rada onakvog tipa kako postoji u razvijenim kapitalističkim zemljama,
i mi se vrtimo zaista u jednom nerešivom. Negde pripremajući se za ovu tribinu, gledala sam kako to izgleda u razvijenim zemljama, posebno sam pregledala ono što se događa u Švajcarskoj, Nemačkoj. To su zemlje koje su najnaprednije u organizovanju te prakse studentske ili prakse za učenike, da kažemo, srednje stručnih škola. Oni insistiraju na tome da mora da postoji partnerski odnos između države, između obrazovnih institucija i između poslodavaca. I to partnerski odnos koji za sve znači benefit, znači neku korist, i objašnjavaju kako i kojim modelima, ali to opet mora da bude preko institucionalnog nivoa rešeno da bi se došlo do toga da se mladi, talentovani ljudi brže zapošljavaju. Evo ja toliko za početak, a sad možemo poslije kroz diskusiju još da elaboriramo taj problem. A ja bih samo još iskoristila kratko da pitam našeg druga Marka, kakav je njegov stav o tome da li danas postoji razlika u pristupu poslodavca prema kandidatima koji dolaze sa državnih, odnosno privatnih univerziteta, i da li se to menja i na koji način? Pa u principu, naravno da postoji. Mislim, vi ste svesni da upis na državni fakultet stičete neku konkurentsku prednost na tržištu, odnosno na ostale kandidate. I to jeste tačno. Znači, većina poslodavaca voli da ima dobre kadrove i smatra da na raznim megatrendovima, megabendovima, Gangnam Style univerzitetima ne dobijaju studenti znanje koje njima treba. To jeste tako. Međutim, privatni fakulteti su, poznajući kako funkcionišu, našli način kako da doskoče državnim fakultetima da budu konkurentni na tržištu rada. I pokušavaju da kroz ugovore o saradnji sa privredom naprave taj ulaz za njihove studente. I sad pazite, tu je vrlo jedna specifična situacija. Recimo, privatni fakultet je potpisao ugovor sa nekom velikom kompanijom, što je prvo dobar marketinški potez, nebitno da li su korišćene privatne, političke ili koje već druge veze. Onda studenti dođu tamo, odrade neku praksu, neko se zainteresuje za to, neko se manje zainteresuje za to. Uglavnom, oni koji su dovoljno promućeni i znaju da to znanje koje imaju nije dovoljno, ali da imaju želju da se pokažu na poslu, uvek su na meti da ostanu kod tog poslodavca. Znači, praktično oni ne ulaze na vrat u firmu, nego ulaze kroz prozor. E sada, to se postavlja i jedno drugo pitanje. Ja sam to o čemu si pričao sa vama, gde je tu problem? Prvi problem koji treba rešiti, to je naći taj neki okvir na koji način državni fakulteti, znači vi jeste u prednosti. Ali da kažem, ako se stvari ne budu menjale, lako će se ta prednost smanjivati. Znači, ako državni fakulteti ne budu potpisivali ugovore sa firmama, pa makar vi tamo sedeli i gledali, naučit ćete barem osnovne procese u firmi. Drugi problem ste sami vi. Zašto? Zato što dobar deo vas ne vidi fakultet kao alat. Svaki predmet ne vidi kao alat, nego vidi kao, da kažem, instituciju u kojoj dobija diplomu. Kraj. E, tu nastaje početak problema. Zato što vi dođete u situaciju da imate perfektan prosek, ali da apsolutno ništa ne znate o praksi. I mislim da je to nešto na čemu vi lično trebate da radite. Da svaki put kad imate priliku, koliko gotovo vama izgledalo možda najedno, da radite nešto praktično na predmetima, na vežbama, trebate to da iskoristite, zato što vam je to praktično ulaz da pohvatate ključne stvari. Jer pazite, vi kad izađete sa fakulteta, ja vam tvrdim da ne možete da znate više od, recimo, 15-20% gradiva. Znači, to nije ni poenta priče. Znači, nije ni poenta priče na fakultetu. Ali je poenta priče da kad se susretnete sa problemom, da kažete, aha, ja znam, ja sam to radio iz tog i tog predmeta, znam gde ću da nađem, kako ću da rešim taj problem. E, to je ono što je bitno u znanju. Kako koristiti znanje praktično svojih. Znači, u svakom trenutku, kada nešto radite, iz bilo kog predmeta, morate razmišljati, aha, kako ću ja to da iskoristim.
jedino tako će ti biti u prednost, mislim, i dalje održavati tu prednost iznad privatnih fakulteta. Kažem, u ovom poslu školovanja kadrova univerzitetskih postoje dve strane. Jedna je, da kažem, institucionalna strana, drugu ste vi. Obe strane moraju da rade. Znači, ne može fakultet vas da natera nešto da radite, ali ne možete ni vi ako date nešto da ostanete ne. Znači, prosto mora da ide u ta dva pravca. Ja verujem da će i dalje ove da postoji razlika, jer poslodavci vide razliku. Samo to treba održavati. Hvala. Evo, moje sledeće pitanje bi bilo usmereno na to kako jedan student koji je završio fakultet treba da se, po vašem mišljenju, prijavi za konkurs za posao. Mi svi znamo da postoje brojne preporuke, modeli, da se napiše CV koji je dosta kitnjast, preuveličan, ekstenzivan. Dakle, da li je to pristup ili je pristup malo drugačiji? Kako bi po vašem mišljenju trebalo eventualno da bude motivacijno pismo, kako kandidati treba da nastupe kada dolaze na intervju za posao. Ja moram da samo pomenem ovde da smo mi pre nego što je centar počeo da radi, imali jedan konkurs, da tako kažem, za šest studenata volontera koje smo na kraju angažovali, ali veći broj studenata naravno bio prijavljen na taj konkurs, tako smo mi morali da organizujemo jednu vrstu simulacije intervjua za posao u centru. I mi smo onda uočili da, ja se izvinjam kad kažem mi, ne mislim na sebe, mislim na moje drage kolege Milana Čupića, Miru Todorović, dakle i moja malenkost, nas troje smo bili članovi komisije koja je odlučivala o tome ko će raditi u centru. Mi smo tada uočili da čak i naši odlični studenti imaju izvesnih poteškoća da se prikažu u najboljem svetlu, da tako kažem. Znači da postoje neke stvari koje oni sami verovatno ne razumeju, da prosto ostavljaju loš utisak kada razgovaraju sa komisijom. Tako da, u tom smislu možda bi mogli da damo neke preporuke. Šta vi mislite, šta je to što poslodavci očekuju od kandidata i kako kandidati treba da nastupe? Koje svoje kvalitete treba da istaknu u prvi plan, po vašem mišljenju? Evo možda naš gost Vladimir da nam da svoje mišljenje na ovom pitanju. Pošto, kao što je rečeno malo pre, sam pre neki dan odbranio master rad, možda ispadam u tu kategoriju koja treba da traži posao. Međutim, ja nisam bio tipičan student, već sam i poslodavac u svojoj privatnoj firmi i imao sam prilike da primam i na svoju sreću imao mogućnosti da otpuštam loše radnike, što je pričala profesorka Babić, da je to hendikep za poslodavca ukoliko zakonski okvir mu ne omogućava da otpusti loše radnike. Imao sam priliku i da povežem teoriju i praksu. I ovo o čemu je gospodin Marko Slavković pričao, da će znanje da vam posluži u budućem radu, da ćete da razmislite, da kažete to sam naučio na fakultetu. Često nećete biti svesni kad ćete primeniti nešto u poslu da ste to naučili na fakultetu. To jednostavno će izaći iz vas, pa kad sutra budete analizirali kako ste nešto uradili, zašto je to uspešno, onda ćete videti da je to proisteklo kao neko teorijsko znanje prethodno stečeno na fakultetima. Iz tog razloga je prednost studenata koji završavaju kvalitetne fakultete. Moj primjer iz prakse je 9 godina već privatnu firmu držim. Kada sam otvorio tu firmu, ja nisam imao to teorijsko znanje. I kada sam vidio da mi fali znanja, krenuo sam po tribinama Nacionalne službe za zapošljavanje, obuke, vidio sam da nije dovoljno, upisao fakultet, završio odbranio mastera. U prve 4 godine mog poslovanja sam imao 30 radnika promenjenih, dok nisam imao to teorijsko znanje. U sledeće 4 godine, samo 15, ali nisam bio svestan te činjenice uopšte. Tek negde u 6. i 7. godini kad sam razgovarao sa suprugom, to rekao, ustalili nam se radnici, nemamo problema sa tim. Ja sam tek onda primetio
da sam ja nesvesno primjenjivao znanja iz teorije, da sam ja nesvesno sprovodio kvalitetnu regrutaciju i kvalitetnu selekciju kadrova koje sam primao u svoju firmu. Šta sam cenio kod radnika kada sam primao? Manje koliko znaju, više želju da nauče, više želju da slušaju. Završili ste fakultete, naučili ste more teorije, pročitali ste more knjiga. Znači, možete da usvojite znanje. Samo je pitanje da li imate želju i da li hoćete da naučite. Kada to pokažete poslodavcu, kad poslodavac vidi da vi imate želju, niko prvi dan na poslu ne zna da radi to što je u opisu tog radnog mesta. Možda 10-15% materija iz opisa radnog mesta se poznaje. Sve se ostalo vremenom uči. Bitno je na razgovoru za posao, u tom intervju je najbitnije da pokažete da vi imate želju da učite. Nadovezao bi se na priču profesorke Babić. Vrlo je bitno da ste aktivni na tržištu rada. Nikako završiti fakultet i čekati kod kuće da vas neko pozove i samo slati mailove i čekati da vam neko odgovori na mail. Problem koji je pomenula profesorka Babić, da studenti ne mogu da se zaposle zato što nemaju iskustvo, a ne mogu da steknu iskustvo zato što ne mogu da se zaposle. Možda može da se nadomesti nekim volonterskim radom. Tražite, pitajte, interesujte se. Retko ko će vas pozvati na volonterski rad. Morate ići od poslodavca do poslodavca. Predstaviti se u dobrom svetlu, pokazati želju da hoćete nešto da naučite, da hoćete da prinesete. Veliki broj firmi će vam omogućiti, dati vam tu šansu da volontirate i da steknete neko iskustvo. Kasnije, kad budete tražili posao, to može biti od presudnog značaja kad se vidi da ste vi aktivni, da imate želju da radite, da ste volontirali, da ste se uključivali u rad, a ne samo da ste sedeli, da ste bili inertni. Eto, to je možda neki moj predlog kako se treba ponašati sad na ovom tržištu rada, koje je malo haotično, i to moram da napomenem. Tržište rada i akademska zvanja koja se stiču se često ne prepoznaju. Da vidite kakav je naziv sad stručni za magacionera, ja to nisam uspio da zapamtim. I kad dođe sa diplomom... Menadžer pakovanja robe. Tako, da. I na birovu, nijedna baza podataka ga ne prepoznaje. Tako da ništa, kod nas ništa ne funkcioniše po defaultu. Da završite, se prijavite na tržište rada i neko će vas pozove, eto, zbog vaše stručne spreme. To zaboravite. Morate budete aktivni, morate da tražite, morate da tumačite, pa da se prepoznate gde možda možete sa vašom diplomom da radite, iako to radno mesto uopšte ne zvuči da ima ikakve veze sa vašom diplomom. Znači, samo da ste aktivni, da ste uključeni i... Ima jedna, ima samo jedna lepa vest, da u odnosu na ostale profesije ekonomisti još uvijek jako kratko čekaju na berzi rada. Znači, u odnosu na ostale profesije bolje prolaze ekonomisti, tako da na pravom stanu. A ja bih dodala nešto što sam čula od direktorke ovde Nacionalne službe zapošljavanja, kada sam, već sam, aj sad uđem u ulogu dekana, preuzimao neke korake kako da se povežemo sa tržištem rada i kako da olakšamo našim studentima zapošljavanje. Onda sam je pitala upravo za taj problem. Da li naši studenti, kako ona to vidi kada su ti, pošto nekada ima, ona to koordinira zajedno sa poslodavcima, poslodavci se jave, kažu potrebno su takvi profili, dajte, organizujte intervju. I ona kaže, evo, jedan taj primjer koji je bio za mene onako baš, student sa visokim prosekom, sa ekonomskog fakulteta, napisao CV dobar i došao na intervju. Radi se o stranoj kompaniji gde su ljudi vrlo ozbiljni i tačno znaju šta znači regrutovanje. Znači, ne domaća kompanija gde se nekim rodinskim ili nekim drugim političkim vezama dolazi do posla. Student je na intervju naučio napamet potpuno CV i deklamuje. I priča taj CV. I sad ova komisija koja to vrši intervju prekida u nekom trenutku: dobro, recite nam šta su vaše interesovanja, šta radite ovako.
student nastavlja, odnosno kandidat za posao koji je diplomirani student ekonomskog fakulteta, nažalost, nastavlja da je stao sa CV-om. Znači, slično kao na ispitu kad imate one dobre studente, po znakom navoda dobro, ali imaju prosek, kada dođe i na pamet nauči pitanje i ako ga profesor zaustavi na sred, pita neko pod pitanje, on kaže da mogu ja od početka. Evo, prilike je takav utisak taj kandidat ostavio, tako da su ovi ostali zabezeknuti. Normalno, to je meni bio signal da mi ne radimo dobro i da ne upućujemo studente dovoljno kako to treba da se na intervju potpuno prirodno ponašaju, da razgovaraju, jer se na intervju procenjuju neke druge osobine, ne te. To što imate diplomu, to vas kvalifikuje da vi možete da nabubate veliku količinu informacija, možete da primite, ali nije to ono što ih poslodavci interesuje. Njega interesuje najviše kako se snalazite u nekim nepoznatim situacijama. I da li imate kapacitete da razmišljate svojom glavom, da tako kažem, i da li imate neku sigurnost, znači samopouzdanje je izuzetno važno. To vi sve možete da pokažete u intervju. Da li ste osoba koja ima neko šire, opšte obrazovanje, ili samo se držite onoga što piše u udžbeniku, u nekom rekom profesor, sva tri pasusa za redom znaju na pamet da biste dobili ocjenu i vi sve to na pamet i mislite tako ćete kod poslodavca. Znači, možete da znate da je ta organizacijona kultura koja postoji na fakultetu, koji je još uvijek tako klasičnog tipa, mali su pomaci o tome što to sam na početku rekla, i onoga što je sve traga, to su to sasvim dve raštave sve kulture. I da vi morate da se prosto naviknete da tamo on traži brzo snalaženje, normalno razgovor jedan opušten, neku opušteniju atmosferu, gde ćete mi malo popričati o sebi, o nekim svojim drugim interesovanjima. Možda baš njega interesuje da li ste nekad se bavili sportom ili vas zanima neki sport ili volite nešto drugo da putujete i tako. Jer ćeš iz te neobavezne priče snimiti neke komponente ličnosti koje njega interesuju. Tako da budite spremni na jedan opušten razgovor sa poslodavcima. Ono što fakultet može da uradi za vas, i o tome sam upravo razmišljala, to je da organizujemo nekako. Ja znam da postoje ti sajmovi zapošljavanja gdje vi možete da se nađete i to je dobro da imate te informacije da idete i tako. Ali bilo bi dobro da mi napravimo na fakultetu dane kada će dolaziti poslodavci da intervjušu studenta. To je isto nešto što svet radi i gdje se trudi da pokaže da je diplomirani student resurs tog fakulteta koji on želi sada da ponudi tom tržištu rada i da istovremeno ima brigu za studenta od trenutka upisa do trenutka njegovog zapošljavanja, a ne diplomiranja. To je sad taj kvalitativan skok koji treba da se dogodi u obrazovnim institucijama da bi vam pomogli da se bolje zaposlite. Znači, na intervju, kad pišete prvo CV, nemojte pretjerano da sledite onu matricu koja vam se nudi, kako to tamo, svi ste komunikativni, svi ste ovakvi onakvi, nego se potrudite da stvarno to bude nešto što pokazuje vas, vaš motiv da učite, da se usavršavate, da radite tu i tu vrstu posla, a onda kada se na samom intervju ponašate se potpuno spremno da u tom trenutku odgovorite na neočekivana pitanja. Jer to je sigurno ono što vas čeka na intervju, neočekivano pitanje. Ja neću zaboraviti nikad svoj intervju kad sam konkurisala za tu prestižnu Fulbrightovu stipendiju, gde se ja pripremala ceo projekat i otišla da me intervjuiše jedno 15 ljudi, oni sede i ja sad očekujem pitanje isto kao ta što je CV, pa dobar student, tako ja sam, mislim, ja sam naučnik, sad ću ja njih tako da razbijem tom poznavanjem te materije i tako dalje. I onaj tamo neki 15 što sedi nam kao onaj kolega, pita mene, izvinite, hoćete vi nama da kažete što ste vi, gde sebe vidite za 10 godina? I sad jednom Srbinu postaviti 2001. godine kad sam ja imala taj intervju, šta on misli za sljedećih 10 godina, ništa nisam mislila sljedećih godina, pravo da kažem. Jer mi smo uopšte naučeni bili u to vreme konfliktu da mislimo na 3 mjeseca, na 6 mjeseci da preživimo, na godinu dana, eventualno, na 10 godina. To je bilo u stvari namjerno postavljeno pitanje, me zbunio tako. I sad on gleda kako vi reagujete na to. Izbaci vas namjerno iz koloseka, gdje ste se vi kao pripremili i sve ste to perfektno nagugali, a on pa što vidi kako reaguje. Jer šta je posao? Znate, posao je da vas preseku neke neočekivane stvari i da vi morate da reagujete u momentu. Nema da uzmete tada knjigu pa da vidite šta beše piše u knjizi, tako da se ponaša u ovom trenutku. Nema, to je. U ostalom, u sebi imam najveći problem taj što vodim instituciju, profesor na menadžmentu i na tim disciplinama
I sve, znate, ono, planiranje, organizovanje, liderstvo, kontrola. I ja sad isplaniram to sve kako ću za nedelju dana, pođem s nekom agendom u glavi ponedeljak ujutru i kad dođem ovde, 50 različitih stvari meni pokvari čitav plan koji je bio te nedelje i ja rešavam probleme koji mi uskaču i vidim da onda ima tu i strategijskih, ali ima i operativnih koji vas guče. E, to poslodavac zna da vas to čeka u svetu rada. I budete spremni na to, zato smo i dali ovaj uvodni film. Traži se fleksibilnost od vas, traži se ta mogućnost da razmišljate, da brzo reagujete i to je ono što poslodavac hoće da snimi kada vas intervjuiše. Da li ste vi taj kandidat koji je sposoban za to? Normalno sada emocionalna inteligencija i socijalna inteligencija su jako bitne u tome kako ćete se vi na intervju ponašati, a to je ono što vi kao veštinu ne stičete ovaj, na fakultetu ili u obrazovnim institucijama, to je nešto što je mnogo kompleksno. Hvala vam. Evo ja mogu samo pre nego što dam reč kolegi Marku, samo da... Možda diskusija da postavim. Da uključimo. Da vam samo kratko kažem kako je, nadovezujući se na ovu priču profesorke Babić, kako je ovaj, propala moja nesuđena bankarska karijera. Ovaj, ja sam se recimo pre nego što sam, kad sam završila fakultet, prijavila na konkurs u jednoj banci, tada to je strana banka, ovaj, i to je bio veliki broj kandidata, 2-3 kruga neke selekcije i tako. I ja sam sve te testove super uradila, sa fakulteta došla sa trećim najboljim prosekom u generaciji i tako, sve je to bilo odlično. I treći krug je bio intervju u Beogradu. Oni su me pozvali, ja sam otišla i taj intervju je trajao vrlo kratko. Faktički su bila postavljena dva pitanja. Jedno pitanje je bilo nešto vezano za devizni kurs, zašto se menjao tih dana, što sam ja igrom slučaja znala odlično da odgovorim, jer sam pre toga sa profesorom Tugalićem ovaj, nešto na tu temu pričala, pa sam direktno znala dobar odgovor. A drugo pitanje je bilo upravo ovo, gde ja vidim sebe za 5 godina? I ja sam onda odgovorila da ja sam upisala magistarske studije, ja hoću da budem magistar nauka, ja hoću da budem doktor nauka, ja hoću da se završavam, da učim i tako dalje, smatrajući kako oni jedva čekaju to da čuju. 2 dana posle toga oni su me zvali i rekli su mi da, nažalost, ja nisam dobila posao. I moje zaprepašćenje ne mogu da vam opišem. Dakle, zašto ja nisam dobila posao ako sam ja pokazala veliku inicijativu, želju da se usavršavam, da učim i tako dalje. Da bi posle, da kažem, mnogo godina meni postalo jasno da je to zato što kada konkurišete za taj posao, dakle, poslodavca ne interesuje da li vi hoćete da budete magister ili doktor nauka. Dakle, njemu to, konkretno za taj vaš posao, ne znači ništa. Čak naprotiv, to je bilo kontraproduktivno, jer šta sam ja time pokazala? Time sam pokazala zapravo da ja u suštini ne želim da budem bankarski službenik, jer od bankarskih službenika se ne očekuje, bar se u tom trenutku nije očekivalo da stiču neko veliko dodatno obrazovanje, jer je očigledno, dakle, moj cilj neki drugi, a ne rad u banci. Tako da u tom smislu nije loše prosto i da imate u vidu gde konkurišete i da u tom smislu pazite šta pričate. Znači, ne mora poslodavac uvek sve ni da zna. Tako da, evo, Marko, izvoli. Pa, u principu, vi dotakli smo se tem intervjua. Vi u intervju praktično radite prodaju sebe. Imate priliku. Prva stvar koju treba da znate, to je da koliko god da vama delo šablonski CV, nemojte da imate šablon CV. To je prva stvar. Prilagodite CV svakoj konkretnoj situaciji. Drugo, studenti često greše, pa i kad dobite diplomiraju, znači diplomci često greše, što uopšte u CV ne stave neke aktivnosti u kojoj misle da nije važno. Tamo gde imate ostale aktivnosti, uvijek stavite, radili ste i studiju slučaje, učestvovali ste nekim projektima i nešto, slobodno to stavite. Znači, jedan širi kontekst svih tih nekih vaših veština svakako da može da bude pozitivan i nemojte da se libite da to stavite u CV, jer to ovaj, koliko god da vama izgleda kao naivno, nekom može da bude jako interesantno. Prva stvar, pričam možda zašto studiju slučaje. Danas, verovali vi ili ne, većina stvari poslovnih sastanaka se drži 15-20 minuta i ide preko prezentacije. I dođete da ugovarate u nekoj firmi nešto, sedite u kancelariji, doneli ste vaš laptop ili USB, izvolite projektor, predstavite to što imate, druga strana isto predstavite to što ima i tako teče poslovni razvoj. Znači, te neke prezentacione veštine su jako, jako bitne.
Druga stvar, često se razmišlja o tome da li je fizički izgled bitan i da li je fizički izgled diskriminacija. Šta mislite, diskriminacija ili ne? Neko misli da jeste, neko ne. Nije. Ja ako želim da u svojoj firmi imam najlepši personal na svetu, to je moje pravo. To nije diskriminacija. Znači ja ću kažem, meni je bitan fizički izgled, nisu mi bitne karakteristike, to je pravo svakog poslodavca. Naravno, ne razmišljaju svi poslodavci tako, ali je bitno da znate da je taj prvi utisak kod poslodavaca vrlo, vrlo bitan. I poslodavci zbog toga ne slučajno traže da pošaljete CV sa slikom, fotografijom. E sad, pazite, tu mnogi greše. Vrlo je bitno da ta fotografija bude, da kažem, neko vaše najbolje izdanje. Ali potpuno opušten izgled. Znači, ne preterano da ste nešto se spremali, nego jednostavno kao fotografija za pasoš, gde se vide, da kažem, sve, da kažem, vaše crte lice, jedan normalan izraz lica. Zašto je to jako bitno? Ne znam da li znate pravilo 55-37-8. Znate šta znači 55-37-8? Znate za to? Ne znam, ja šta je? Muškarci pomislili da su to dimenzije idealne plavuše. Da. Što si da reži, 55? 37,8. U principu, statistika 35 kilo, statistika pokazuje, da, 57 kilo, 55 kilograma, 37 struki, 8 je obim grudi, da. Ali je suština je sledeća. Vi ste došli da sebe prodate poslodavcu. Sva istraživanja pokazuju da 55% ljudi na tu prvu loptu kod vas posmatra prijateljski izraz lica. Jako je bitno da znate. Znači, kad idete kod poslodavca, nemojte budete u grču. Trudite se da budete opušteni, trudite se da budete, da kažem, što je moguće više nasmijeni, ali ne neprijatno. Nego prosto pokušajte sebe da relaksirate. Druga stvar koja je isto jako bitna statistički, to je 37%, to je boja glasa. Znači, ono te bude to uplašeno. To kako da ne bude uplašeno kad ima trenutno? Morate da nađete način da to prevazite. Jako je bitno da ostavite utisak sigurnosti. I na kraju ovih 8% statističkih je zapravo ono što ćete vi da kažete. Znači, sve kada se sumira, znači to vam je statistika, znači rađeno su istraživanje i utvrđeno, znači kada se sumira statistika prolaznosti kandidata, svako od nas je živo biće, pravi greške i ovo su neke karakteristike koje ispravljaju. Znači, to imajte u vidu. Često se dešava ljudi u sili, stavlja sliku, ono, neka slika sa svadbe, pa ono, jedna ruka stoji preko ramena, tamo desa se, nemojte to da radite. To su jako velike greške. I ovo što je kolega rekao, i kasnije koleginica, procenite šta je to što vi trebate kažete poslodavcu. Tipična greška je bilo ovo. Znači, nemojte, pokažete da ste zainteresovani za posao. Pokažete da ste spremni da radite. Ali nemojte da otkrivate prevelike ambicije. Tom pričom, sa aspekta ovo što je Jelena rekla, i sa aspekta ljudi koji rade u našem firmama. Zašto? Nismo mi došli do nivoa da se kod nas preterano puno cene talenti. Zato što naši poslodavci imaju sliku, mi smo veliki bosovi, mi smo veliki šefi, mi imamo svo znanje ovog svijeta. Zbog toga naše firme i propade. Mala profesorka je pomenula kako mi učimo, jeste, tačno mi učimo, Englezi, Amerikanci uče na Oxfordu, Cambridgeu, a mi učimo na greškama. Zašto to radimo? Nema potrebe da radimo. I zato vi trebate da pokažete da ste zainteresovani, ali nemojte previše da letite. Da vas neko u startu ne bi srezao, da vas ne bi zbog toga eliminisao. Znači, pokažite da ste spremni da radite i da učite. A onda kad vam se ukaže prilika, onda ćete dalje da napredujete. Znači,
taj neki prvi utisak kod poslodavca je jako bitan i obratite pažnju na takve stvari. Dobro, hvala. A to ja mogu samo dodam, pošto eto, mogu da iskoristim priliku, da ja se nekako složim sa Markom, jer nekoliko puta sam bio u prilici da biram kandidate za različite svrhe, među ostalog, u posljednjih put je bilo volonter u ali uvijek kada biram, uvijek kada ja dajem utisak i svoj stav u nekom kandidatu, pre svega mi je bitno kakav utisak osoba ostaje. Naravno, ne gledam izgled, nije mi izgled tu nije bitan, ali kako se osoba ponaša, da li je opuštena, da li deluje iskreno, da li, znači, vi možete sebi da predstavite u najboljem svetu, ali ako na to nije istina i ako neko stekne utisak da to nije tačno što pričate, onda vam ništa ne vrijedi. Znači, najbitnije je da budete što opušteniji, da budete što iskreniji i da ostavite dobar utisak. Jer znam da utisak, eto ja vam kažem, meni je uvijek to prvo što je. Znači, da li osoba deluje kao da je od poverenja, da li deluje iskreno, da li deluje pouzdano itd. Sve ono što ćete reći jeste bitno, ali nije najbitnije. Bitnije su tu pre svega i ono što je profesorka Babić pomenula, da vas se testiraju, da vidimo kako ćete odreagovati u situaciji. Kako formirate svoje mišljenje, kako formirate svoje stavove. A nekoliko kada ćete reći, mi se nećemo možda složiti sa time što vi pričate, ali je bitno kako ćemo utisak na osnovu vašeg odgovora respektima. I to mogu da, gotovo sam ubiđen, pošto nikad jedna osoba ne odlučuje, eto, tada smo bili i Jelena i Mira isto posljednji put i uvijek je tu još neko, nikad ne odlučuje jedna osoba, po pravilu je utisak taj koji na kraju donosi odluku, a ne šta je neko rekao i šta je napisao u CV-u i šta je napisao u aplikaciji. Naravno, bitan je i CV i sve ostalo, naravno i prosjek ne mora da bude presudan, već kako ćete se ponašati na intervju. I mi smo se čak to približno onda i slagali, pošto je svako davao neke svoje ocene i onda smo na kraju poredili te naše ocene. Dakle, ti utisci koje su studenti ostavili na nas su bili približni, a ja, pravo da vam kažem, tada u tom trenutku nisam imala, čini mi se, ispred sebe direktno proseke. Znači, nisam znala uopšte kakvi su proseci. Znači, hoću da vam kažem da prosek jeste jedan značajan element, to niko ne spori, ali zaista taj intervju je nevjerovatno važan. To morate da znate i da pazite kako se ponašate, ali da istovremeno, kao što su kolege rekle, dakle se potrudite da delujete prosto iskreno, kompetentno, ali ako je moguće opušteno. To je sad... Ali ima još jedna stvar možda kada idete na intervju, pošto je ovo Marko istako, CV pravite tako da ipak prilagodite CV kompaniji gde konkurišete. Također istražite malo informacije o kompaniji. Tome šta radi, u kakvom problemu se nalazi ili kako je taj uspješni period pred njom bio ili kako se sad neopno, ko su ti koji rade tamo, kakva je situacija radne snage, sve što možete preko interneta ili preko drugih ljudi da saznate, saznajte malo i budite i tu spremni, mislim, obrazac organizacije kulture je sasvim različiti kod nekih kompanija, znate, negde imate gde su poslovno, gde su stranci. Ne cene oni neke stvari koje će neko možda od naših ovdje privatnika kad traži da radite kod njega. Znači, malo imajte u vidu da morate da se prilagodite tim različitim nivoima i dobro je da prikupite što veći broj informacija o kompaniji za koju konkurišete. To su stvari i ove kompetencije koje je Jelena pomenula. Da. Sali, to je ono što nekako, čini mi se najviše nedostaje kad dođete na intervju, da niste informisani o tome gdje ste došli. Dakle, morate da se informišete i o kompaniji, da sigurno će vas neko pitati i o tome šta kompanija radi, gdje se u kojoj se grani nalazi, koji su problemi itd. Jednostavno, da pokažete da vas interesuje posao na koji se prijavljate. Se tu sasvim slučaj. Ima tu još jedna stvar koja je isto čista psihologija. To on sad, ovo mi je recept ne samo za intervju, nego i za možda odgovaranje. Similis galo. Slično se slično me radio. Pazite, ako budete u prilici da vidite osobu koja radi intervju, koja treba da radi intervju sa vama, bilo bi vam jako korisno, zašto? Treba svoj izgled da prilagodite izgledu te osobe. Šta to konkretno znači? Znači, ako vidite da je ta osoba modernije obučena, potrudite se vi da izgledate moderno.
Kapirate šta vam kažem? Ako vidite, recimo sad budite ovaj dovoljno mudri pa to iskoristite, ako izađete kod profesora, ako vidite da se oblači casual, znači bez nekog udjela, nemojte ni da to ulazite previše obuče. Elegantno. Budite u principu obučeni isto kao. Da, isto, ne, ali koliko god vi to ovaj, stavili kao sada da. Nebitno, stvari izuzetno bitno. Ja sam sjetila, jedinite se kad si mi posjetio, posebno pošto imamo dosta devojaka, no, mi smo ovaj, takav pokute da više devojaka upise, da. To je posebno važno kad su žene u pitanju. Yes. To je posebno, muškarca to je drugačije, ali kad su žene u pitanju, ako vi, jednom sam bila isto jedno razgovor, sve si mi posjetio kad si to rekao, žena koja bi razgovarala sa mnom skroz kratko počišena, našminkana, neobučena, što ti kažeš to, odnosno nije elegantno obučena, a ja se doterla preterno. Čim sam ušla, ja sam videla nema ništa ta posla, jer ovo će da kaže neću ovo ovako ljutim, mislim, to je činjenica isto. Da u stvari imate da prilagodite to i način komunikacije toj osobi. To je ta veština naša. Šta bi ja, nisam strihnila. Nisam, da ovo upadam ja. Šta bi ja mogao da dodam na ovo prethodno, na ove mere 55, 37, 8, one nisu slučajne. O čemu se radi? Odakle one proističu? Ja sad govorim iz aspekta poslodavca. Neko koga ja prijemam u svoju firmu će mnogo više imati susreta sa klijentima nego ja sam. I kako ga ja doživim na intervju, tako će ga doživljavati i klijenti te firme. Koliko je uslužna delatnost, bilo koja delatnost. Uglavnom, svi radimo sa ljudima koja god da je delatnost i poslodavcu je izuzetno bitno kakav vi utisak ostavljate. Ukoliko na mene kao poslodavca ostavite utisak da ste namršteni, da ne ulivate sigurnost, ja ne smijem da vas pustim da idete da pregovarate u moje ime. Isto tako što se tiče, kolega Marko što je pričao, oblačenje, obratite pažnju na to. Ukoliko ja kao reprezent firme smatram da treba da sam casual obučen ili smatram da firmu treba da predstavljam elegantno obučen, znači će ako se pojavite, ako imate tu mogućnost da ste videli pre poslodavca, da se pojavite tako kao što je ovo. Evo, to u bankama svakako to znate, da je neki dress code, da postoji u firmama, da postoji dress code, da tako treba da odete na intervju obučeni. Apropos toga, ako mogu, uvedi se intervjuom za banku, moje recimo iskustvo je potpuno drugačije. Mm-hmm. Kad sam završila fakultet, vratila sam se u Jagodinu, još odakle, gdje sam rođena, gdje sam živjela tada, i posle jedno dva meseca ubeđivanja strane mojih roditelja da se prijavim na biro rada, da dobijem tu dokumentaciju, da je to nekako, nikako mi to nešto nije me to privlačilo, jednostavno sam sve odlagala, i trenutak kad sam otišla da završim tu dokumentaciju, to je bio 8. mart, zapamtila sam pošto je bio tako specifičan datum, to je manje bitno. Uglavnom, istog tog dana sam ja čitalo prepodne provela po različitim onim državnim službama, više se ne sjećam gde se odete, za jednu potvrdu, za drugi papir, za radnu knjižicu i tako. I uglavnom, to je trajalo par sati, i to je stvarno bilo istrpljuće za mene. Znači, to od šaltera do šaltera, stvarno nije bilo, teško je bilo podneti sve to. I uglavnom, kada sam dobila radnu knjižicu tog istog dana, žena koja je meni izdala tu knjižicu je pogledala moj prosek, tamo što sam to upisala, ja nisam ni imala ta CV, nisam ni pripremala. I uglavnom, ona mi je rekla da u tadašnjoj Delta banci već par mjeseci traže nekog pripravnika koji ima prosek preko 8, čak ili 8,5, ne znam tačno kako to tada bilo. I istog tog trenutka me je uputila da odem da se javim u toj banci da vide da li mi još uvijek potreban taj kandidat. I uglavnom, ja sam otišla. A što se tiče mog fizičkog izgleda tog dana, to bi bila možda najgora verzija nečega, što mogu da vam kažem, posto bila sam u nekim patikama, trenerke, znači totalno sportski obučena, bez neke frizure, znači ništa što bi odavalo utisak da sam se pripremala za taj razgovor, prosto nisam ni znala da će tog dana nešto da se desi. I uglavnom tog dana je bio moj razgovor za posao. Ja sam tu sačekala možda sat vremena i primjela me žena, šefica, sa kojom sam razgovarala i učio sam službi kasnije, se i zaposlala 1. aprila. Tako da,
to kako, mislim, to je bio naravno slučaj, možda događaj, kažem, ili možda sreća, ili ne znam šta već, ali prosto, ja mislim da je mnogo bitnije bio utisak koji vi ostavite kroz priču, to kako se pokažete, bitno je naravno kako izgledate, ne može neko, mislim da izgled sam po sebi nije bitan, već više može da ode neku urednost i pažnju koju posvećate sebi, što tog dana svakako vam nije bio slučaj. Mi je već vidio sve te redove i sva ta čekanja, ali opet, eto kažem, mislim da je mnogo bitnije to kako ćete se vi predstaviti, kako ćete utisak ostaviti. Naravno, sve to se podrazumeva da treba da budete uredni, pedantni, čisti i sve ostalo. Mislim, tako da ne treba da se brinete sad da imate neku ekstra frizuru, da budete naštipani, dokrenani, tako nešto. Mislim, to je važno, ali opet, mislim, po mom mišljenju iz mog iskustva, to nije primarno. Samo sačke, da prvo ja završim. Pošto hoćeš da što hoću da zaboravim, da kažem. A apropo, da to je možda bi primjer mog slučaja, bilo što kaže da treba da se pripremite, da znate gde ste otišli da konkurišete. Tako, ja se prijavim na neki konkurs i Milan će se smeti, pošto znao čemu se rade, ja neću smeti da kažem gdje ćete mi se svi vi smeti. Uglavnom, prijavim se ja za neku stipendiju i prođem taj prvi krug koji je bio preko motivacijenog pisma, ne znam šta se tu još sve slalo, svašta nešto u preporuke, i odem na razgovor i to odem sa posla odavde i tu nekoj žurbi, jurnevi i to me ništa ne opravdala, nisam se dovoljno pripremila. Prvo pitanje koje su mi postavili bilo je pitanje, a ko je taj čovjek po čijem imenu je ta fondacija dobila ime? I ja nisam znala. I ja sam, mislim, zamislite tu katastrofu. Posle sve to pričala, ja sam već videla posle prvog pitanja, kad nisam znala to da odgovorim, znači to je tako bilo, prvo bilo mi je sramota, glavam živi, mislim, došla za tu stipendiju, a ne znam. Mislim, šta možete da očekujete? Ili se pita neko nešto pred firme, mi ne znate. To stvarno ne smete sebi da dozvolite. Tako da, to je neko moje lično iskustvo koje, nadam se da možete da vam bude koristiti. Prosto, svako ima neko svoje. To je bilo moje. Dobro, hvala. Samo još završi da nikada, makar nisam imao situaciju da me prevarim moglo, ali dešavao se na nekim intervjuima i bilo je u pitanju stipendija. I meni se jedna devojka recimo nije uopšte nešto svidjela, imao sam utisak da neće ispuniti očekivanja, da neće proći još neke dodatne testove koje se nakon toga ispodobili, mi je djelovao kao da je jako nepouzdana. Djelovao mi kao osoba koja odustaje, koja nije dovoljno uporna, koja nije istrajna. Ja sam to rekao ostalim članovima komisije i smatrao sam da treba da dobijem ispod ocjenu što sam i dao. Ostali članovi komisije su imali utisak da je treba dati šansu da možda jedna sam imala prilike da se pokaže. I ona je prošla u naredni krug i u narednom krugu je odustala. Znači jednostavno, koji ću da vam kažem, da teško možete da sakrijete svoje osobine, ali treba da počete pomišljati to da se pomenite ako se skloni odustajenju ili ako se skloni da očekujete da drugi urade neke stvari za vas, između ostalo da pronađe posao za vas. Ali u krajnjoj liniji da se potrudite da ostavite dobar utisak i da možda neke stvari ne prikažete u biografiji ako će vas to na početku diskvalifikovati. Tako da, utisak je jako. Dobro, hvala. I recimo vas. Evo, pošto mi već diskutujemo sat vremena, svi smo manje više vezani za fakultet pa volimo da pričamo. Evo, ja ću vam dati priliku, ako želite nešto da pitate, što vas interesuje, evo, koleginice, zelite? Znam, ja sam Tamara, žao bih pre svega postavim pitanje Vladimiru, ali kasnije i ostalima. To je, vi ste pričali pre svega sa aspektom kako mi treba da se ponašamo, znači to je bez poslodavca, a mene zanima šta je pristojno, to jest nepristojno da pitamo poslodavca i nas normalno da zanima plata, a to je, znači, u posljednje vreme svi pričaju da je to nepristojno pitati, a možda nije lepo čekati tih mjesec dana da prođe do plate, da vidite kolika je plata. A u svim firmama sada je zabranjeno govoriti, na primjer, o plati. Zatim o radnom vremenu, svi pričaju da je poželjno da vi navedete da ste spremni na prekovremeni rad, ali taj prekovremeni rad za nas ima granice, nekad za drugu stranu nema. Tako da mene zanima šta je ono što mi treba pitamo poslodavce, jer možda i oni nisu pravi poslodavci za nas, iako su mi pravi radnici. Nisu svi poslodavci isti. Ali ja mislim, moje mišljenje, da nema pitanju, ne može da bude loše. Može bude loš način na koji se postavi to pitanje. Vi možete i da saznate masu stvari indirektno.
Tako da, da ja lično mislim da treba u startu napraviti neki otvoreno i iskren odnos. Ja tako radim u svojoj firmi. Da se znaju pravila igre, da se zna radno vreme, da se zna koliko je plan. A ne da, da uđem u problem da posle mesec dana kad date nekom platu, ne bude zadovoljan i otim. Tako da, treba proceniti situaciju. Zaista treba proceniti situaciju i treba proceniti način da li treba biti piljena. Da ima tu i agencije, znači nije samo da poslodavac... Agencija vam neće sigurno odgovoriti iz mog iskustva nekog koji imam sa njima, on neće sigurno odgovoriti koliko plata. Ali budite, to... da, izvinite, aha, da, budite i tu opet promoćer, znači. Konkurišete recimo mladost, odnosno Megla. Oni imaju 150 zaposlenih. Sigurno ćete naći preko tri ruke neko ko tu radi, značite koje su to plate. Prva stvar. Znači, raspitajte se vi da li je taj profil poslodavaca generalno za vas. E sad, bilo zato tu i drugi problem. Što je problem sa poslom. Ali opet tu postoje inteligentno rešenje. Bilo bi poželjno da izbegnete sa vaše strane pitanje poslodavcu o visini plate. Ali dokažete se, pa uđite u firmu, pa se pokažete na poslu. Pa onda za dva meseca kad neko vidi da vaše kvalitete, recite, ja sada radim za 45.000, ja sam razmišljao da se još više potrudim, ali hoću da imam tu i tu platu. Teško je to na našem tržištu. Sve češće pitanje poslodavci postavljaju kandidatima. Kandidatima i to može biti, da, šta su vaše očekivanja, to je zamka, ali od 10 slučajeva u 8 će vam postaviti, evo znam da to pitanje se postavlja za prijem u Fiatove komponentaše, u Fiatove fabrike. Da, ako vas pitaju, vi ćete kažete pa očekujem platu koja moja sprema ima inače. Tako da je dobro raspitati se, to može biti, za... može biti trik što kaže kolega Marko, možete da se raspitate koliko je stvarno plata i može vam biti to adut kada vas pitaju šta očekuju od vas, koliko vam je stalo do tog posla, da kažete približno. Ali je moj savjet, ako tražite posao i ako ste sigurni da je kompanija u koju ulazite dobra kompanija, da ne pitate za platu, budite sigurni da će vam plata biti niska na početku i da će od vaših potencijala i od toga kako budete raditi kasnije imati, i to je jasno. Prisustvovala sam jednom na filozofskom fakultetu u jednoj lepoj radionici gdje oni, njih malo ima zato tamo na andragogiji, malo tih studenata uopšte tamo studira, i onda oni imaju susrete bivših i sadašnjih studenata, pa onda ti bivši pričaju kako su tražili posao i kako su došli do posla, i to je ovako instrukcija, to je jako fina praksa kod njih. Šta su, pošto se andragozi teško zapošljavaju, pošto se filozofskim fakultetom, zamislite te njihove muke oko zapošljavanja u odnosu na vaše, oni su rekli prihvatite volonterski rad gde god to možete i prihvatite da radite i nemojte pitati mnogo oko plate, jer budite sigurni kad prođe neko vreme od 10 godina, 15, shvatit ćete da ste najviše bili tada plaćeni. Čak i ako niste uopšte bili plaćeni, ili ako ste bili plaćeni malo, jer vi u stvari niste tada znali ništa što se tiče te prakse, vi ste imali ta neka teorijska znanja, ponovno iz fakulteta, i taj poslodavac koji vam je dao priliku da učite i da naučite, ako konkurišete sam počeo u dobroj nekoj kompaniji, budite sigurni da ćete kroz interne obuke njihove steći tek dodatne znanja, kroz praksu se mnogo nauči. Sad kad analiziram šta sam znala kad sam završila fakultet, ili kad sam magistrirala, ili kad sam doktorirala, a mnogo, mnogo sam radila da bi to sve završila, to je malo u odnosu na ono što sam naučila radeći na projektima gde sam bila motivisana da radim i da naučim. Radeći sa praksom, radeći sa kolegama iz inostranstva, pričam o mom poslu. Znači, mnogo se više, kroz praksu se mnogo toga nauči. Posebno tamo gde ste motivisani da se usavršavate. Tako da nemojte da vam to bude, pazite, sada mi smo tržište tako, za strane kompanije. Oni dolaze ovdje zato što su naše
plate niske, 45, juče sam čula 1000 je prosječna plata u Srbiji i oni su svesni toga. I neće čak sa fakultetom početnika da plate više od toga. Sigurni budite da neće više od toga da plate, čak će i niže plate. I od, koliko ja čujem, manje plaće. I nemojte, ni u jednoj profesiji, sem ako nije neka malverzacija i ako nije neki kriminal, ne možete imati na početku veliku platu. To su retke situacije da neko se zaposli i ne ide to. Možete ako ste portfolio menadžer. Pa, sad ako ste portfolio menadžer, da, ali oni kratko žive. Budite spremni, budite spremni čime se još služe, na primjer. Budite spremni plata u Fiatu je, na primjer, oko 40.000. Koliko ćete vi da primite, ali vam neću platiti staž za svih 40.000. Platit će vam minimalno koliko moraju da vam uplate, ostalo će vam ići kroz regrese, tople obroke i neoporezive delove zarade. Tako da svega imate, morate da budete obazrivi, ništa vam ne znači da vam kažu da je samo 40.000, a ovamo da to bude kroz neke druge isplate, kroz neke druge, na neke druge načine. Tako da. Taj podatak o 45.000 je neravan, poprilično. Zato što dobra većina privatnih poslodavaca deo plata ne isplaćuje kroz minimalac ili malo iznad, to ono što onda preko računa dobro deo, odnosno dobijete na ruke. Tako da je to neka varijanta koju startu morate da prihvatite. Sad, vi ako razmišljate o tome, penzija, pazite, sve analize pokazuju da je ovakav penzijni sistem neodrživ. Znači, penzijni sistem koji funkcioniše dobro. Ja mislim da postoji. To je 65 godina, starosti ne. Ali prihvatite i tu opciju, zašto? Zato što imate varijante privatnog dodatnog penzijnog osiguranja. Koje na mesečnom nivou nije previše veliko, ali koje možda vam bude sigurnost. Tako da imajte i tu opciju u pitanju. Znači, nemojte da se striktno vodite za tim da li je sve na crno ili sve na belo. Imate li još pitanja? Ja preporučujem da iskoristite ovu priliku da vi malo pitate profesore. Ili da date svoje neko mišljenje. Ili, šta ste radili do sada? Neko imali, iskustvo, da. Da li se neko od vas zaposlio, eventualno imao neko iskustvo? Ne, volonteri. Dobro, volonteri. A vi što ste tražili posao, kako ste gledali? A kako? Pa zavisno smo od kompanije do kompanije. To sam bila stvarno na mnogo rada. Da. Generalno traže ljudi sa srednjom školom, jer ne žele nešto posebno da se pretrude oko plaćanja. Generalno su poslovi uopšte bez fiksne neke nadoknade, dakle na procenat, po učinku i tako dalje. Međutim, jedno iskustvo je bilo jako simpatično za šefa nekog objekta, bog nekako. Naravno, svi nazivi za odnosno konkursi su bombastični, znači svi su menadžeri, svi su marketing stručnici i tako dalje. Došli smo, prvo je pozvao jedno, da vas ne lažem, 30 žena. Prvo što nam je bilo čudo, sve žene, jedan muškarac. To je maloprodajni, u stvari nije tada prodajni objekat boja i lakova. Znači, žena je u rumu, ne može ništa da traže. Mi smo došli na prozivu 10 po 10, da ulazimo se kod njega u prostoriju, svi onako zajedno. Dobra, ajde, ništa. I on nas je gledao, kaže, vi meni, kaže, ne ličite na neke menadžere. Znači, čovjek nije progovorio reč sa nama, da ti znaš po kojoj školi ima, nije bio usko fakultet. Eto koliko je utisak važan. Ali stvarno, čovjek je rekao, pa kaže, ja sam mlad žena, kaže, prvo zvao dok imam još živaca, a posle ću, kaže, da se bakćem svojim lakačem. Da se vam ispričao. Ali ima zaista da, simpatični. Dobro, pazite, treba da budete isto svesni da su neke zanimanja favorizovana za žene, a da su neke zanimanja favorizovane za muškarce. To za boje i lakove. Da. Recimo, ne znam da li znate, ali većina ovih firmi, Jura, na primjer, ili dole Grah Automotive, oni imaju najveći broj personala, čine žene. Nije sad to slučajno. Znači, verovatno je spretnost tih veština koje se odnose na sklapanje tih sitnih delova,
kod žena mnogo razvijene nego kod muškaraca. Sad oni nisu imali problem, oni imaju problem realno sa polnom ravnopravnošću, što postoje i ti zahtevi od sekretarijata za ravnopravnost prilikom zapošljavanja. Sad oni su morali da traže načine i da objašnjavaju zašto imaju više žena nego muškaraca. Sličan problem je i u Juri. Sad opet na nekim drugim pozicijama se, da kažemo, mnogo bolje profilišu muškarci. Tako da i to su neke realnosti, svaki poslodavac gleda maksimalnu produktivnost u svake pozicije. Hvala. Ali imamo još neke... Da vas pitam ja vas, a koliko bude na tom intervju? Jedan vas intervjuiše ili bude neka ekipa? Dvoje, troje, koliko? Ja. Ili ima još neko da išu na intervjue? Koliko to vas bude? Gde su četvor ljudi ispred vas, gde jedan čovjek samo stoji ispred vas i gleda vas. I plaši. To je neko prilično malo iritantno, gde vas ništa ne pita, svi vas nešto pita, on samo stoji i na ovako rukama stoji ispred vas i vam ne izgleda se. Ja, pošto je mali što kao lepo i drugo, pokušava zbolje, ali relativno neki su se zbolje, meni nije sve, ne prvo čak ništa nije pita i šta je gledamo njeni. I šta me gledaš? I onda ostali svi nešto pita i tako dalje. To je bitan psihološki, kada imate takvu situaciju, bitan psihološki moment da ne spustite pogled dole. A to kao životinje, kad se gledaš u psa ko se plaši. Da. Ali to su samo psihološki plaši. Samo gledaš i sigurno se nešto te uječe. Posmatruju vas. To je to, zato ti se kaže. Znači, da. Pazite i šta pričate i kako izgleda. Dobro, ali to je baš to je pritisar. Po meni je to stvarno. I kako su vas posle obaveštavali? To sam generalno očekivao da će koleginica Dragana da dođe, eto. Da, očekivao sam od tako jedne veće kompanije koja je za rekrutovanje ljudskih resursa ADK, da ćemo primiti obaveštenje da nismo zainteresovani. Mislim da je ta neka povratna informacija dobra sa druge strane. Da, da, to bi bilo ono. Eto, mislim, to je još uvijek ostalo, još par puta se taj konkurs raspisivo, niko ništa nije javio, tako da to mi je malo smetalo do nekoje, pa sam ja ponovo... A koji su sve zahtevi bili, da znate jezik ili ne? Da, mislim, tu generalno sve posle selekcije bio super, jer je taj ponašanje tima nešto što mislim da vam bitno. Znači, mi smo taj grupni intervju gde smo imali problem gde nam veze sa nekom našom ekonomijom, ali gde se opet vide ta mogućnost komunikacije, saradnje sa ljudima u timu i mislim da je to nešto vam bitno i da bi svi ozbiljni poslodavci trebali tako da postupio na taj način. Ali kažem, to mi je zasmetalo što u tom postupku kasnije i nakon individualnog intervjua nismo dobili nikakvu informaciju nazad. Da li smo zainteresovani, da li nisu, pa eto, možda i ljudima da ohrabrim ljude koji znaju i čuli su kao šta je ta deka jedna od većih, da se prijave u baze tih kompanija koji su zaduženi za rekrutaciju ljudi. Eto, mada iz njihove strane bio da neki neprofesionalni pristup, gde sam ja zvao i oni su pomenuli, vi ćete upisati na našu bazu, nećete morati da konkurišete nanovo za sve te poslove koje mi raspisujemo i tražimo i za Fiat i slične pozicije, ali ja kasnije se nisu javili. Tako da, kažem, opet iz te strane poslodavaca, to sam ja normalno protumačio kao signal da ne očekujem ništa, ali kažem, mislim da bi to bilo bolje da poslodavci... A neko od vas učestvovao u ovom testiranju u Bloomberg? Vi ste učestvovali i vi ste. Aha, jesu, oni je poslali rezultate. Oni su nama poslali prosječne rezultate i rekli su da smo na svetskom proseku i to je zanimljivo. Mislim, ja sam ponosna na vas koji ste pristupili tom testiranju. Znači, mi smo kao institucija zadovoljni da, znači,
ulazimo u svetski prosek, negdje smo iznad malo po nekim rezultatima, negdje smo ispod. I to sad Nenad dobro zna, nije danas vam tu. Što se tiče znanja ekonomskog, tu smo na proseku i iznad malo proseka. Što se tiče, samo sedim, što sam još davali? Da se još matematička. Matematika ispod. Matematika je loša, podbacili ste iz matematike. Što se tiče jezika, dobro je. Ali što se tiče rezonovanja, razmišljanja, to rješavanja problema, tu smo loši. E sad, svako je pojedinačno dobio svoj, normalno mi nema uvijek, ali u svakom slučaju vi ste ušli u njihovu bazu podataka. Je li tako? Da. To je isto bitno, da ste vi u toj bazi podataka. Da, loše rezultat. Možda ne bilo loše da to negdje u CV-u i stavite, da ste pristupali, da, vi koji ste to radili. Da, mislim da taj rezultat je bilo doprinio, samo meni ću da te matematičke probleme nisam ni imao vremena, nisam istigao, nisam želio, nije imala negativnih pojena, nisam želio da to ato napukujući, ja sam želio svoje znanje ekonomsko da poverim detaljno, to detaljno je, nije imalo dovoljno vremena. A nije imalo, da. Ja sam htjela kažem, ne svako od nas, smo iz različitih oblasti, i onda je svako od nas htio da vidi za neku oblast gdje stoji, a ostao je, na primjer, to rezonovanje, uglavnom smo svi preskakali jer su to bili ogromni tekstovi i on, to nam nije bilo nešto bitno u odnosu na... A koliko ste imali vremena? Koliko je vremena bilo za test? Sada 150 pitanja iz 11 oblasti. Znači, i zbog jezika, i sve nemaš ono se da se uradi sve, i onda vjerojatno da se svelo ko je šta radio malo više, da je to bio prosjek, inače nisam htjela da gubimo vreme na... Da, ne sad dobro. Da, nisam htjela da gubimo samo ekonomiju. E, to je vjerojatno ono, da, veliki tekst, pa da vi poslije izvučite neke zaključke, ali to je trebalo brzo samo pročitati i onda odgovoriti na ta pitanja. Sad vama tu hvala opet ta veština da sklopite rečenicu, da nešto odgovorite, vjerovatno. No, nije malo pisnjače. A nije, samo lih ćete. Bilo malo teško da se da. Da, dobro, nije loše da možda napravimo poslije da vi koji ste se testirali, malo se skupite sa studentima 4. godine sada pri kraju semestra, da im objasnite kako to izgleda, pa da se oni pripreme da sljedeće godine bude više studenta. Jer prosto, mislim, psiholozi sami kažu, ta testiranja su sva dovedena u pitanje, su oni, ona su prilagođena zapadnom nekom sistemu školovanja, gdje mi nismo ni naviknuti. Posebno testovi inteligencije, oni kažu da se dovede u pitanje, kad imate neku drugu kulturu, jer su podređeni u stvari nekom školskom sistemu, tamo američkom, ne znam ili kome, jer svako naviknut, ne znači da je neinteligentan, ako ne ume to da reši, ali prosto navika na jedan tip pitanja se formira vremenom u školi. Tako da je dobro da ste to htjeli da vidite gdje ste, šta ste. E, su vam poslali te obaveštenja lično? Yes. A jesu, to je dobro. Znači, one su ipak vremenski. Pa dobro, iako smo mi tako lepo prošli, mi onda možemo to i na sajt da istaknemo, da se pohvalimo, mislim, nema razloga da budemo lažno skromni. Pa jeste, ja sam rekla da se pripremi neka informacija na sajt. Da, da, bude to tako. Dobro, ako nemamo novih pitanja, ovo je sigurno široka tema o kojoj može još da se diskutuje. Ja ću samo da iskoristim priliku da vas pozovem i na naredne tribine koje će centar organizovati. Ja mogu da pomenem recimo da će neke od tribine biti posvećene recimo kako načinima traganja za stipendijama, za programima razmene, ako ste zainteresovani da idete negdje malo da se usavršavate u inostranstvu. Biće recimo tribina posvećena bezbednom korišćenju socijalnih mreža i njihovih prednosti. Biće isto jedna tribina sigurno posvećena upravo ovome što smo danas samo malo dotakli, to je pitanje volontiranja. Dakle, to je sigurno vrlo interesantno za studente koji imaju problema da pronađu posao, tako da biće sigurno još prilika da se vidimo. Ja se nadam da ćete se odazvati i tada. Ovim proglašavam tribinu zatvorenom i zahvaljujem vam se na pažnji. Hvala.